Dobar dan, dragi fanovi dvojke. Danas govorimo o filmu Francisa Forda Coppole. Tog velikana koji još uvijek živi, hvala Bogu, i očekujemo još uvijek njegov novi film. Još uvijek snima, da, i da. Trebalo bi da izađe u bioskopima u Americi, pa onda i kod nas, čini mi se u toku ovog i u sljedećem mjesecu. Film ćemo obavezno raditi, naravno. Megalopolis, da, ali dok čekamo, jeli, njegov najnoviji film, danas smo odlučili da zaokružimo te njegove zlatne godine 70-ih i radit ćemo šta? Razgovor, The Conversation. Jedan vrlo zanimljiv film, naročito u moderno doba. To kaže, film je savršeno sazreo. Prošlo je ravno 50 godina od kad je on izašao, tako da ogledamo kao neki jubilej. Slažeš se, Ivane? Jeste, da. Mislim, iste godine je interesantno kada i drugi deo Kuma. On je vrlo bitno za film. Mm-hmm. Zato što je on bio nominovan, jedan od retkih režisera koji je bio nominovan za dva filma na Oscarima u isto vreme. I faktički je izgubio od samog sebe. Jeste, da. Priča mu je The Conversation dobio te godine premijeru, imao u Cannesu na filmskom festivalu i dobio je Zlatnu palmu. Dakle, 74. Dobro, film svakako zaslužuje pažnju da je ovo film nekog drugog režisera, mi bi mogli reći ovo je remek delo i kao beležio njegovu karijeru, ali prosto kad govorimo o Coppoli moramo pričati kao jednom od najboljih njegovih filmova. Film je sazreo jako dobro u smislu što on prati jednog čoveka koji je u stvari detektiv, privatni detektiv, koji radi naravno i za državu i tako dalje. Njegov osnovni zadatak je posao da sluša tuđe razgovore. Dobro, on je privatni preduzetnik, on radi za onoga komu naruči posao. Da. I radi se o jednom specifičnom slučaju, jednom specifičnom razgovoru koji je on čuo i koji je u njemu probudio, kako da kažemo, neke emocije koje ga progone i koje ga polako i postavno dovode u jedno stanje paranoje koje ga obuzima potpuno, što vidimo na kraju filma koji je neverovatan. Tako je, film žanrovski je taj kao mystery, ali psihološki pre svega thriller, jer taj razgovor koji on snimio i koji je u fokusu filma, dakle taj jedan posao njegov, je zapravo nešto samo kidač koji u njemu budi različite traume i dovodi ga u psihološka stanja koja mu otežavaju život i koji su zapravo tema filma. On tokom čitavog filma pokušava da odgonetne smisao tog razgovora, iako po prirodi stvari on samo snima te razgovore i ne bi trebalo da ga se tiče uopšte. Slažem se s tobom. Razgovora, ne znaš, tako neki banalni razgovor kao taj. Koji deluje. Ali on prosto, hvatamo ga u jednom specifičnom trenutku u životu, kada on preispituje svoje neke moralna načela, vezana pre svega za posao koji se bavi, da, potpuno, i da. Vraća ga ta situacija na tom najnovijem poslu, vraća ga u sećanju mu živo, vraća jednu situaciju od pre, kada je on uzrokovao smrt nekoliko osoba. Mislim, pitanje je da li je to bilo jedini put, ali on zna samo za taj slučaj. Da, a to je i on rekao, kaže, on se ne boji smrti, on se boji ubojstva, vrlo specifična, da, I kao, i vrlo je religiozan čovjek i meni je najzanimljiviji u njegovoj psihičkoj... Katoličkoj konzervativnoj porodici odrasta. Da. Meni je vrlo zanimljiv njegov odnos prema ženama. Mi vidimo, mnogi kritičari kažu odnos prema dve žene. Ja bih rekao odnos prema tri žene. Prva žena je ona koja ne zna ništa o njemu, koja ima neku romantičnu vezu sa njim i koja prvi put kad pita išta o njemu, on ju odbacuje. Druga žena je ona žena s kojom on spava, ali faktički ona ništa ne saznaje o njemu, ima samo seksualni odnos, ona mu krade kasete. I treća žena je žena koju sluša po meni, s kojom on neki čudan način, patološki način, služeći njeni razgovor, sanja je i u tom snu o njoj govori više o sebi nego bilo kojoj drugoj ženi. Da, ova. I tu se taj vidi taj neki, pa ja bih rekao i seksualni čin neke voerizma, kojom on uživa na neki način, dok sluša taj razgovor. Ja bih čak rekao da to asocirano, to je čak i pre seksa sa tom drugom ženom, on sluša kako ona žena priča i razmišlja o tome, ne o ženi s kojom će spavati. Vrlo zanimljiv aspekt psihološki. Samo vraća i u snu i... U suženiji on se polako zaljubljuje od nje. Ja mislim da on iskreno reaguje kao neko ko je zaljubljen prema njoj, da se on brine prema njoj. I tu se vidi neki poremećeni delovi njegove ličnosti, što je najgore, koje su bukvalno profesionalne deformacije, vjerovatno. Može da se, da, može da se čak iz te neke psihoanalitičke perspektive tumači film. Jer zapravo, koliko god da je on zabrinut za sudbinu oboje tih nekih, da kažem, mladih ljubavnika ili šta su već koji su predmet prisluškivanja,
Da. To bih se isto vratio naziv filma, kako je preveden kod nas, ali dakle, koliko god je on zabrinut za sudbinu oboje tih ljudi, zapravo mislim da i u snovima i na javi, kad slušate razgovore iznova i iznova, fokus mu je ipak ta devojka. Dakle, ne toliko taj neki policajac, koliko sam razumeo, ili šta je već... Da, ona mu je fokus, da. Ona mu je fokus, da. Tako da može da se govori o nekakvoj seksualnoj konotaciji koja stoji iza svega toga. Meni deluje vrlo, vrlo... Najviše se osjeti u toj sceni krevetu kad on leži i čeka ono da dođe. I sluša razgovor od ove, to je kao... Vrlo mi je deluje... Može da se govori o tome da je on prosto opsednut time i da ga to na... U svakom mogućem... Slažem se potpuno. U svakoj mogućoj situaciji da u životu ali on jedino, seda, ali... On jedino njoj, barem u slovima, ali i dalje, jedina osoba koja on govori o sebi je on. Njoj. Ništa saznajemo o njemu. Znači, vrlo jedna tajnovita ličnost i kao majstorstvo scenarija. Uzgred, uloga... Kako se zove gluma? Zaboravio sam. Gene Hackman. Uloga neverovatna, glume je prosto savršeno. Osjetiš njegovu patologiju, njegovu propadanje u neku ludilu, neku paranoju. Kao da ga nešto tašti, guši. Ali opet se vidi profesionalnost njegovu, uživanje u poslu. To je interesantno zato što prilikom snimanja, mislim, Gene Hackman je kasnije tokom života važio za takvog nekog sličnog odnosno glumca koji u privatnom životu se na sličan način ponaša kao lik koji on tumači u ovom filmu. Ali i sad su to mnogi povezivali kao Polina majstorsko biranje lika, odnosno glumca za taj lik, ali zapravo Coppola je u nekom trenutku izjavio da Gene Hackman u stvari pre snimanja ovog filma nije uopšte bio takav. On je bio jako druželjubiv, nije uopšte bio neki usamljenički paranoik, da, već u stvari, jel da, vrlo druželjubiva osoba koja to je baš cool. Je volila da provodi vreme sa drugim ljudima i da sklapa prijateljstva, a da je nakon snimanja ovog filma na neki način on se toliko verovatno uživao u ulogu, taj neki method acting ili šta već, da ga je to uticalo na neki način na njegov privatni život. Wow, to nisam znao, na primer. Meni je vrlo zanimljivo u osnovnoj strukturi filma, da prebacim asocijacije na danas, vrlo primenjivo, iz razloga što mi verovatno uvek može svako da nam posluša razgovor i mobilni telefona i mobilnih uređaja, smartfonova i ostaloga. I čovek, ako uđe u tu rupu istraživanja, da li može me čuje moj televizor i tako dalje, ti upadaš u paranoju. I da li je to sve znanje o načinju prisluškivanja loše utiče na čoveka, treba da živiš u tom nekom blagom beznanju? Naravno, to je danas aktuelnije nego ikad. Apsolutno. To nema, tu nema govora i o tome definitivno treba da razgovaramo. Ali ja bih pre toga idemo hronološki, govorio o tom aspektu aktuelnosti filma u samom trenutku izlaženja. Ne znam da li znaš za tu koincidenciju. Namerno kažem koincidenciju, jer su svi mislili da je to u stvari rađeno namenski i veliki deo popularnosti i uopšte kritičke vrednosti filma su dovodili u vezu sa tim. Ali film je izašao nekoliko meseci nakon Nixonove ostavke, posle afere Watergate. Da. Svi su prosto bili u ubeđenju da je Coppola to namerno iskoristio momentum. U stvari, scenarij je pisan sredinom 60. godina. Da, dakle, potrpilo se. Da. Mnogo pre toga i prosto tada su se stekle neke mogućnosti što se tiče produkcije da se snimi taj film. Ali dosta se tu, da kažem, slučajnosti potrefilo. Naprimer, ova oprema za nadzor, za snimanje, koja je korišćena u filmu, je ista ona oprema koju je koristila američka administracija pod Nixonom tokom afere Watergate, odnosno tokom prisluškivanja. Zato najnaprednija oprema koju su mogli da nađe. Da. I onda, snimanje filma je dovršeno u vreme negde, valjda, kada se otkrila afera Watergate, a sam film je izašao posle postprodukcije i tako dalje, nekoliko meseci nakon Nixonove ostavke. Tako se fikcija poklopi sa stvarnošću. Pa da, mislim, u stvari je vrlo zanimljivo, jeste danas to aktuelnije nego ikad i slažem se, ali prosto... Da, aktuelan bio i tada. U velikoj meri, da, aktuelan i tada, da. Wow, to nisam primjer znao. Je verovatno, u suštini, to je remek delo, ali onda... Jer oni čak, da. Iako je fikcija nadilazi, prikazuje život. Pravljeno je kao fikcija 60-ih, snimljeno je 70-ih,
da bi prikazivalo i sadašnji, tadašnji život i sadašnje neke strahove. Neverovatno je. Tako je, a u stvari, mislim, snimljeno je kao fikcija 60-ih, odnosno pisano kao fikcija 60-ih, ali da. I 60-ih je to bila neka vrsta realnosti, očigledno. Da, vrlo, samo vrlo. Što, eto, autori možda nisu u punoj meri bili svesni toga. U stvari je tu interesantno što i u samom filmu u nekom trenutku se govori o tome kako on je njegov konkurent, dakle onaj drugi najveći mag u tom biznisu, da tako kažem. Da, jeste, da. Pričao u jednoj onoj sceni kad se oni svi okupe na nekoj, na nekom afteru, otprilike, da. kod glavnog junaka u studiju, o tome kako je on snimao tokom 60-ih godina, čini mi se, ako pretpostavimo da se radnja, on je rekao pre 10-ak godina ili kako već, ako pretpostavimo da se radnja događa u savremenom trenutku, dakle 50-ih ili 60-ih godina, da. Snimao određenog predsjedničkog kandidata za potrebe verovatno ovog drugog i onda je taj kandidat izgubio izbore. Da i hvalio se. Pitao ga je kako je to uspeo. Da, hvalio se. Da, a on je onda njega pitao, je ovaj imao drugu neku aferu oko penzionog fonda ili šta već. To je valjda ta situacija kada je poginulo troje ljudi, da. Stvarno, neverovatno je u suštini koliko mi moramo da pazimo što pričamo, jel? Ako se bavimo nekom pozicijom moći, pozicijom uticaja, bilo kojom, nekom znanjem koje drugima nedostupno, javna je tajna, koliko je ta sfera sigurnosti jako bitna? Znači, mi imamo od modernih dizajnova, patenata i tega dalje. U modernom svetu to je vrlo zasubljeno u mnogim filmima, gledali se na norveški film, gde je ovaj bukvalno zaposlao u jednoj firmi Norveškoj, otišao u drugu firmu lažno, kao agent u suštini, da ukrade njihove patente. Znači da vide šta oni rade. I koliko je to bitno i koliko je kao mi moramo da podignemo. Naprimjer, IT firme generalno koriste Linux. Zašto? Zato što Linux mogu da optimizuju tako samo oni imaju pristup. I kao to je neverovatno. Znači koliko je ta jeste, paranoja u bitna. U toj tehničkoj, da kažem, industrija, ovo je neka proto politička. Pa dobro, da, ali mislim, hoću da kažem, ovo je tehnika u nekom svom začetku, slažim u onom se. Smislu u kom je to danas ona... u kom se razvila do dan danas. Ali u čitavoj toj industriji, na neki način, patenti su jako bitna stvar i krađa patenata je isto nešto što se često događa. Mislim, i u samom filmu se tematizuje, u jednom trenutku kaže, ne znam, neki zaposleni otišao od jednog ka drugom i odneo mu patent, otprilike, odneo mu ideju prosto za usavršavanje. Čitove te tehnologije. Ja sam čuo informaciju, ne znam da li je istinita, da toliko informacija se skuplja našim razgovorima, da je toliko, da je to sve već problem, jer kaže, kad tražiš zanimljiv razgovor, koja kažeš iglu u plastu i gala. Misliš da sad nas neko snima, osim nas samih. Dobro, mi ćemo objaviti, ali znaš te... Ovo je sad meta priča, znaš kao... Ali ne meta priča ikada, mi ćemo objaviti na YouTube-u, slušajte ovo, mi ćemo ovo objaviti na YouTube-u, onda će neko obučiti AI na našim glasovima. Aha. I moći će da prepostavi naše stavove. Neće to što morate gledati, ne kao sinopsis. I ja ću ti izbaciti sinopsis što su mi rekli dve rečenice. Pa znam, to ti je ona priča, znaš ono, primetio si verovatno na Viberu, kad, na primjer, si u nekoj grupnoj konverzaciji i propustiš, ja je tu isto odigrao svoju ulogu, kad propustiš prosto... Deo razgovora i uđeš posle, ne znam, par sati, a umeđu vremenu su ljudi vodili neku konverzaciju, the conversation, on ti prepriča otprilike, znaš, da ne moraš ti da čitaš sve te poruke, on ti prepriča, sam prepozna, ali to je neverovatno koliko on prepozna kontekst, kad Absolutno. Se neko šalio, znaš, kao, kaže ti bukvalno, ne znam, ovaj je u šali rekao to i to. Najsvešnija stvar, na početku našeg kanala ja sam koristio OpenAI za opise, unesem neke osnovne podatke i kao uvežbao sam kako da piše opise. Prvo je grešio, jedno sam ga tretirao ovako, promenio ovako. Nisam to, nedavno, ne stavljam više opise u suštini, pa ne koristim to, ali sam ušao, bio pred par nedelja, kanal ima možda 9 meseci, i rekao sam, reci mi nešto o dvojici Srđana i Ivana. I on je rekao sve. I onda sam pitao... Bolje nego što bi ti sam rekao. Bolje nego što bi ja rekao. Kao, opiši mi šta oni pričaju. I on meni je opisao bolje nego što bi ja i ti sebe opisali. Ja sam ono u fazonu, nas niko ne sluša u tom nivou da može da nas opiše, mi sami. I kao, da li treba da te vata paranoja zbog toga? Po meni ne treba. Ja mislim da treba da se isključiš deo mozga obzir toga, prosto da ne razmišljaš, da ćeš postati paranoičan. Pa šta znam, mislim, to je široka tema, naravno, ovaj film je
takav da... Otvara tu temu. Otvara takve teme, eto, ušli smo već u tu savremenu sferu. Dakle, ovde je u samom filmu pre svega fokus na tom nekom audio prisluškivanju. Slažem se. To je možda zgodno mesto da se osvrnemo i tog naslova filma. Film je The Conversation, i kao u jednini. Dakle, taj razgovor, ti si to lepo u stvari preveo kako je to i trebalo da bude prevedeno na naš jezik, ali zvanični prevod filma je u stvari prisluškivanje, na naš. To je loš prevod, vrlo. Loš je, da. Ali prosto, verovatno je ideja bila da se ide u srž filma. Dakle, ideja tih prevoda na srpski jezik je pre svega da se... Vrlo slobodna. Da, slobodna, ali iza razlozi, iza određenih prevoda su da prosto se gledaocima tema filma na što širi, verovatno, način otvori. Ali nije slučajno što je sam naslov na engleskom The Conversation, jer je u fokusu ta jedna konverzacija, dakle, razgovor između to dvoje ljudi. I to je nosilac radnje. Tako je. Znači, to je ono što pokreće sve ostalo. Dakle, i psihološka stanja samog glavnog junaka, njegove poteze koje povlači pod uticajem njih, tih psiholoških stanja i na kraju samo razrešenje radnje. Inače, fenomenalan kraj, mislim, doći ćemo do njega, meni je on... Da, kraj je neverovatan. Kraj diže film u taj neki nivo koji je iznad. Ali što se tiče te neke aktuelnosti samog filma, ja mislim da ipak je ta neka vrsta... Jer ako mi govorimo, neka doza skepse ipak neminovna. Ti je... Verovatno imaš i sam, možda je nemaš u nekoj većoj meri, ali kao preteže možda to što si ti rekao, ajde, kao, misliš da je to ipak više dobra stvar nego loša. Da. Ali, uzmemo u obzir da je to od onoga što je prikazano u samom filmu u ovih nekih, koliko, sad, jubilej je filma, koliko, 50 godina, da, otišlo jedno 20 koraka unapred. Da, i još će da ide sve brže, i to nije samo u audiosferi, to je sada u audiovizualnoj sferi, u većoj meri čak. Mi imamo tu onak, znaš one izjave NSA je kao čuven po tome, pa ćemo uzeti njega kao primer, što najviše i znamo o tome, kao da su NSA agenti koji nisu nekog visokog ranga, koji samo slušaju razgovore i biraju pred njima, ako su bili razvedeni, često gledali razgovore svojih bivših. Kako su oni imali razgovore s drugim ljudima. I to je ta neka bolesna strana ljudskog uma, koju ja razumem zašto su padali na to. Ti imaš bukvalno neverovatan pristup. Moram pomenuti tu i Snowdena sad. On je izneo neke tajne, da mi to znamo. Naprimer, preko njega znamo da je centar NSA za Balkanove deo Evrope u Beču. Da, i svaki razgovor prolazi kroz tu centralu, ali... Da li to treba da izaziva paranoju? Sada to je meni poveće pitanje. Da li ćemo mi, kad smo u vezi kraja, kad dobijemo potpun mentalni raspad i uništava svoj dom i živi u nekom strahu, paranoja, jel? Da li je preterano vertinkovanje u vezi toga vodi ka tamo? Da li treba da pustimo da... Ili treba da nastavimo da se borimo za svoju slobodu govora? Intimu, da. Bravo. Intima je reč, intima je dobra reč. Da, bitnija reč u tom nekom smislu. Da li mi imamo pravo na intimu? Tako je, zato što ja mislim da obično se te vrste dostupnosti snimaka, audio snimaka, vizualnih snimaka, snimanja uopšte, prisluškivanja na kraju krajeva, dovode danas u vezu sa tim nekim orvelijanskim, kao živimo u orvelovskom svetu. Slažem se. U kom nas... Ali ja mislim da je tu u stvari bitnija tema od kontrole, mislim i kontrola kao tema je jako bitna, naravno, ali pre svega ta tema voajerizma, koliko u stvari, meni je to zanimljivije o tome pričati, dakle o prirodi nas samih kao voajera, preko reality showa, ne znam, ljudski vrsti kao voajera, komšijskog odnosa. Tako je, za početak, ono, na bazičnom nivou, na mikroplanu, pa onda na većem nivou. Dakle, i zato mislim da je intima bitnija reč od slobode. Slažem se sa tobom, i to se možda vidi iz toga što je čovjek socijalno biće. Ti uvek, prosto, mi smo odrasli, mi smo socijalna, nismo društva, ljudi.
Znači, mi smo individue koje žive u društvu i možemo se izjašnjamo jedno samo jedni prema drugima. I pokolno najprimitivnijih zajednica, dok kao malih zajednica, velike zajednice, tebi je jako bitno odnos prema komšijama, prema prijateljima, prema ovo. I to mislim da je najviše iskorišćena ta ljudska patologija, ne patologija, posto ponašanje u tim nekim emisijama, šovovima, velikog brata, parova i tako to, gdje ti imaš neku dozu voyeurizma koja je nedostupna. Koja možda je fake, ali opet pogađa tu neku notu da tebe zanima. I kao šta ima novo u tom mestu, ovaj se ženio, ovaj se udao. Mi smo socijalna bića, to nas zanima. Ja mislim da je to negde, ima veze, ajde, ne mogu da kažem da je to glavni razlog, ali ima veze sa tim nekim širim društvenim pokretima koji su krenuli, da kažem, od 70. Da je to samo otišlo potpuno u drugu stranu i da je to postala neka vrsta dekadencije svega toga. Dakle, tih pokreta koji su se borili za prava, za slobode, a interesantno za slobode u da. Nekom širem smislu. Pa, na primjer, od gej zajednice koja se borila za to da njihova ljubav ne mora biti zatvorena u četiri zida, nego da treba da bude javno iskazivana i tako dalje. Da. I, mislim, to je samo primjer, nije bitno. Ali, čini mi se da je se sad otišlo sa tim negde skroz na drugu stranu i da je faza dekadencije nastupila. Da, otišli su korak previše. Tako je. Znači, od tih nekih nesumnjivo progresivnih i emancipatornih ideja. Slažem se. Otišlo se negde na drugu stranu gde sada intima zapravo ni ne postoji. Dajem primjer ono kao, da li objave na društvenim mrežama u razgovoru sa prijateljima, znači ti nemaš, imaš javni profil, ali taj profil ti imaš 100, 200, 300 prijatelja i ti kažeš neku političku, polupolitičku izjavu, u engleskoj sad kapse za to. Da li je to uopšte politička izjava ako ti nemaš totalno javne, ti nisi javna ličnost? To je vrlo sad po meni lomljivo. Zato što ti imaš pravo da izađeš napolje, na svoju ulicu, među svojim prijateljima, ja i Ivan možemo delimo mišljenje kako god hoćemo. To je moj njegov stav. Mm. Ja ne predstavljam nikog sem samog sebe. Ja ne delujem po svojim akcijama, samo razgovaramo. Da li je i to? Da li moja njegova konverzacija na Facebooku, na Messengeru može biti šta sad neko da je prisluškuje i sad da ja vam gledam čak možemo govoriti i o, evo, na jednom meta planu u potpunosti kao da se osvrnemo i na taj fenomen podcasta gde ljudi sebe, mislim, okej, okay, mi sad sedimo, pričamo, iznosimo svoje mišljenje o filmovima, situaciji i tako da. Ali samo identifikacija, razumeš? Instagram je po meni zanimljivo toga od podcasta. Da, sve to povezano, Instagram naravno. Ima kraću formu videa, koja sad bide dominantna stvar. Reelsi, da. Da, Reelsi. TikTok, mislim. I ti u suštini pratiš one stvari, ono, hobije, stvari koje te zanimaju, ali imaš tu neko povezivanje sa tim fanovima. Vrlo je to neobično, vrlo, vrlo meni. Mi kao ljudi želimo uvijek da budemo za zajednice, slažeš sa mnom. Mm. Ali to bila manja ili veća. Mi čak identifikujemo kulturno, politički, prema prostoru u kom živimo, prema jeziku u kom govorimo generalno nije uvijek istina, i prema nekim vajda vrednostima koje delimo. A najviše u političkoj strukturi koju delimo. Mi smo građani nečega. Da. I ljudima je kao vrsti potrebno to da se osjećaju sigurno u svojoj čauri i da znaju šta ti drugi ljudi, a ono strano deluje strano i te žele da saznaju. I mislim, kad prelazimo u tu dozu, mi više ne štitimo ljudska prava, nego štiteći ljudska prava mi zalazimo u intimu drugih ljudi. Mm-hmm. Što je meni tumač. Ili dajemo na tacni svoju intimu. Tako, mi ne štitimo pravo govora s kojim se slažemo. Mi štitimo pravo govora kojima se ne slažemo. I ovaj podcast je primjer da to i nastao, ja imam se često ne slažemo, ali ja i onu bojicu apsolutno poštujem što mi drugo da kaže. I čak se ja često složim, Ivan se nekad složi sa mnom. Ali to pravo da ja i on možemo da razgovaramo i da ima se ne slažemo u nekim stvarima jeste proces demokratije. Tako je, tu postoje i nesumnjive pozitivne stvari. Pravo govore je pravo da budeš, da nisi u pravu. Tako je. Da ne da budeš u pravu. Apsolutno se slažem. Dakle, postoje i znači, vrlo je komplikovana slika, nije crno-bela. Dakle, postoje i nesumnjivo pozitivne strane tog razvoja tehnologije koji je sve to doprineo. Dakle, opet se vraćamo na temu, mislim, od onoga što smo krenuli, od tehnologije koliko je otišla i tako dalje. To su nesumnjivo svetle tačke tog uzleta. Dakle, mogućnost da svako iznese svoje mišljenje i da to mišljenje bude u određenoj meri, manjoj ili većoj, primećeno. Tu otvaramo onda pravo pitanje, vrlo bitnije. Prvo pitanje, da li se u previše govora, razgovora, gubi ono što je bitno? Tu se negdje zaobilazi cenzura. Zaobilazi cenzura, tema slobode. Ali kada je puno govora, više ne možeš da razaznaš dobro, govor. Dobro, naravno, šum. Onda šum, postoji bravo, šum. Tako šum. Je. To je jedan problem. Problem broj 2. Što smo mi civilizovanije društvo, kažemo civilizovanije, to jeste. Šta znači civilizacija? Kada su ljudi naterani da žive bliže jedni drugima u suštini, znači civila, da budeš građanin.
Ne možeš ti biti civilizovan ako živiš na 10.000 hektara šume sam, onda možeš biti kakav god hoćeš. Ali ako živiš u stambenoj zgradi od 50 stanova, ti možeš biti civilizovan. To jeste, moraš da poštuješ prava drugih ljudi u zgradi. Tako je, ali ja sam govorio čisto na nivou, kako da kažem, mogućnosti i onoga što si ti govorio, dakle, direktne komunikacije ljudi sa drugim ljudima koje, ljudima koje ne poznaju, pa sa čak i poznatim ljudima. Znači, to nije samo situacija, ti spomenu Instagram i tako dalje, gde ljudi na Instagramu... Pa je dobro i Twitter. Twitter, da, Instagram, Reddit. TikTok, šta god, da, gde ljudi prosto vide to kao platformu, kao prostor da se povežu sa drugim ljudima, da znaju svoje mišljenje, da postanu na neki način poznati, ne znam, fenomen ovih znači biti poznat uticajnih twitteraša i tako dalje. Ali čak i poznati neki ljudi osete tu potrebu, ne znam, imaš, ne znam, si ispratio primjer ovog američkog košarkaša Kevina Duranta koji je krenuo na Twitteru da se svađa sa na X-u, da se svađa sa followerima koji ne znam, ne znam za navijačima Denvera koji pričaju o Jokiću, ne znam, i hvale ga i koji govore kako žao im je što, ne znam, nije pobedila Srbija protiv Amerike, pa sad on, ne znam, kaže za koga vi navijate, u kojoj vi zemlji živite i tako da. Mislim, kao to su Amerikanci. I ne znam, ono, ulazi sa njima u neku raspravu. Dakle, ti stičeš tu mogućnost čak, a naravno ako imaš sa druge strane osobu koja to želi, da uđeš u komunikaciju sa ljudima koje ne da ne poznaješ, nego... Da, mislim da je to više, jedina platforma koja to relativno stvarno dozvoljava X. Instagram i druge platforme imaju dosta taj platforma, ako se izigneš iz te površine, svi ostali su ispod tebe, ti si onaj koji gledaju. Mm-hmm. Dok ja mislim da Twitter vrš to što počiva na slikama, ima najviše taj odnos. I sad, to je dobro i loše, zato mnoge države hoće da ga zabrane. I to je problem zašto ga je Musk kupio, zašto nije. Šta je nova konzervativa u Americi? Da, to možemo sve ući u razgovor. Da, da, to su sad neke teme. Zašto je Americi prvi amandman jeste amandman o slobodi govora, da, apsolutno. Svi ostali, znači, kada nešto viš da je prvo, to je najbitnije. Ja se tu slažem, ali ajde da se možda vratimo malo na film. Da malo smo otišli. Priču, otišli smo malo dalje, ali naravno to je, kao, mislim, navikli ste u našim videima da prosto mi filmove posmatramo kao platforma, pričamo o nekim širim društvenim fenomenima, a dobri filmovi upravo... Da, ovo je savršen film, pa bolji film, više će nas inspirisati za tako nešto. Apsolutno, apsolutno. Muzika u filmu, jako bitna stvar. Muzika daje neki specifičan osjećaj melanholije, paranoje i daje taj neki osjećaj, pa ovaj video možda inspirisa malo time, taj neki jazz bar, tih nekih razgovora u barovima koje čujemo, ali ne učestvujemo u njima. Znate, kad naručite pivo i sednete i nije došao taj prijatelj kojima treba da razgovarate, a su drugi ljudi pričaju oko vas i vi ste učesnici tog razgovora, ali niste aktivni učesnici. Tako je, tako je. Ja mislim da smo mi kao publika bili pozvani da budemo ti pasivni tako učesnici. Tako je to, čak na, apsolutno se slažem, asocijacija koja je potpuno na mestu tim pre što glavni junak u samom filmu, šta on najviše voli da radi, svira saksofon za svoju dušu. Da. A mislim da je to namjerno asocirano. I ta klavirska muzika generalno koja je... Pa, film nosi tu emociju razgovora u jazz baru gde si došao sam. Da ga poslušaš. I tom razgovoru instrumenta i to je nekoj paranoji, ako si nešto čuo. Film je dobar. I onda samim tim film nadoilazi, sam pojem, postaje umetnost. Tako je, ovo je onaj neki, da tako kažem, u toj zlatnoj dekadi Francisa Forda Coppola, 70. godina, taj tihi favorit, negde ono... Možda čak i njegov najbolji film u ta četiri. Pa da, zato kažem, mislim, jer i Kumovi, oba dela Kuma i Apokalipsa danas su epski filmovi zamišljeni na jedan vrlo grandiozan epski način. Dok je ovo onaj neki... Sage. Da, dok je ovo onaj neki vrhunski niže budžetni film koji vuče tu neku atmosferu Sundance festivala, ne znam... Slažem se. Nijako to nije ovaj nezavistan film. Ima tu neku auru. Da, nevjerovatan je film. I sve u svemu, takav film, a da bude popularan. Znači, mi možemo snimiti takav film. Mlad, talentovan režiser, dobar scenarista, može snimiti takav film. Da li može u tom nivou, ipak je to Coppola, pitanje, ali može sličan. Ali da li bi taj film bio gledljiv dovoljno da bi naterao nekog koji ima podcast posle 10 godina posle da priča o njemu? To je uspeh. Znači, taj pop kulturni element koji Coppola zna očigledno u svom vrhuncu karijere da uradi, to je da taj film stavi u mainstream, što je vrlo bitno. To kaže, dobar film može da stvori nov razgovor. To i treba da pokrene razgovor. I ovaj film to radi savršeno. On pokreće razgovor o bitnoj društvenoj temi. To jeste pravo što bi ti rekao na intimu. Tako je. Da li mi imamo na intimu? To je možda i dobro za kraj. Da, zaključak. Da li imamo pravo na intimu?
ostavimo gledaocima da, da ovaj, zaključe. Mi smo dali tu neke svoje smernice, ali svakako da oni su slobodni, jel da, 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 da zaključe, da li imamo pravo na tonu ovog videa, da, da daju svoj odgovor na to pitanje. Hvala vam što ste nas gledali. Ako cenite naš rad, zapratite nas na društvenim mrežama, pre svega na Patreonu, to nam najviše znači, ili imate sad i na YouTube-u ove opcije da nam pomognete ako želite u nekom dubljem smislu, na primer. Tako da, eto, ovaj, gledamo se i sledeći put. I ćao ljudi. Bravo.